ovim potezom i ovim načinom od vremena od kada smo mi u Skupštini opštine, vidi se da ne razlikujemo po nacionalnosti nekoga, već po njihovom načinu života, a za život za svakoga treba da bude jednak. Znači, mi ovom prilikom, kao i svim drugim naseljima, želimo i ovome naselju da pomognemo da se što bolje osjećaju, da odnosno imaju priliku da žive urbano, kako su oni to već rekli, a mi ćemo raditi normalno i dalje ono sve što možemo, jer zato smo na kraju i postavljeni u ovoj opštini, bez obzira, a neko kaže šta oni tamo rade, evo, rade nešto i nešto se vidi što se uradi. Svi ostali koji pričaju, mi će, hoćemo, mi možemo, mi trebamo, ali to ostaje na pričama. Međutim, mi jednostavno pokazujemo samim delom da nešto se radi onoliko koliko je to moguće. Nije sve moguće od jedan puta, normalno. I kad kuću gradimo, gradimo je polako. Izuzev oni koji imaju previše para, mi nemamo previše para. Prema tome, radimo postepeno i završavamo sve one poslove koje treba se završiti u okviru grada.